sam i najavio danas priča o jednoj tradicionalnoj akciji koju organizuju ovdašnji planinari, Planinarsko društvo Bukulja. Izuzetna tradicija i rekao bih izuzetan kvalitet u očuvanju pre svega životne sredine. Nekoliko vrhunskih akcija koje su propraćene, a od ove godine mi smo se obaveštavali i veća pažnja kada je u pitanju takmičarsko planinarenje. Anka Lakić, predsjednik Planinarskog društva Bukulja, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, Bojana. Pripremate se uveliko za ono što će se dešavati u nedelju, a to je tradicionalna akcija stazama Bukulje i Venčaca. Mnogi planinari i planinarstvo ne smatraju ozbiljno ovoj državi, ne samo ovoj, nego i šire. Čini mi se što je velika greška. Ljudi koji rade za dobrobit svih nas u smislu očuvanja životne sredine i rekao bih tradicije nisu dovoljno ispoštovani u društvu, bar se meni tako čini. Možda počinjemo razgovor u pogrešnom smeru, ali želeo bih da toj temi posvetimo malo više pažnje. Baš tako, kao što si najavio, ove godine to naše društvo proslavlja 83 godine. Ovo nam je sad ove godine ušla naša akcija u tradicionalnu, naša ušla je u kalendar Planinarskog saveza, što smo jako srećni, Srbije naravno. I evo, održavamo je po drugi put, nadam se da će proteći sve kako treba i da će se odazvati svi klubovi, jer imamo, eto, što je baš iz razloga što je ušla u taj plan Planinarskog saveza, da su sva društva koja nas, eto, posećuju godinama, da su planirali da dođu kod nas i očekujemo negdje oko 30 klubova iz cele Srbije, iz regiona, tako da, Bože moje, vreme će nas izgleda dobro poslužiti i tako, Bojana. Koliko se vi dugo bavite planinarstvom? Pa ja sam član planinarskog društva od 2003. godine. Znači, moje starije dete je to godinu dana pre mene. Ono me je možda i povuklo za sobom, ali sam se ranije u mojoj mladosti isto bavila, pošto mi je otac bio domar jednog našeg planinarskog doma na tamo našem Velebitu, tako da, eto, to vučem još od malih nogu, tako da planinu obožavam. Stiče se utisak da mnogi ljudi ne razumeju baš previše planinare, a posebno u vremenu brzog života gde kažu da ma šta to, nasvatajući koliko je to, čini mi se, pre svega iz dobrobiti za lično zdravlje i bežanje od nekog svakodnevnog ritma koji je ubitačan. Upravo ja kažem, evo, i ta naša Bukulja, mnogi planinari sa strane kad dođu kažu blago vama što imate ovo, mislim stvarno, a susrećemo se i sa našim građanima koji, eto, kažu možda mi je ovo prvi put ili drugi da smo izašli na Bukulju. Mislim da je stvarno to, a ona nije daleka, imamo i tu prelepu stazu, serpentinu, gde mogu baš onako da se, što kaže, izodmaraju, da iziđu gore i da se posvete prirodi. Znači, nekako kad odeš u prirodu, čini mi se da zaboraviš na sve te brige i sve što je propraćeno kroz život, ali uglavnom, ali ja mislim da će narod ipak da se pokrene u prirodu i da se posvete, što kaže, i šumi i brdu i tako, da će ostaviti kola na ulici i da krene polako u šetnju. Sad, mi uvek apelujemo stvarno da i na naše građane i ovako kad se susrećemo s njima i u prirodi svakde da iziđu, da jednostavno nekako drugačije se, evo, ja i sama kad u kući, što kažeš, i radiš i na poslu, pa jedva čekam kad će taj vikend, svi smo mi u velikim obavezama, stvarno, ja sve to razumem. Ali nekako kad dođe ta subota ili eventualno nedelja, jedva čekam da uzmeš onu flašicu vode i da izađeš bar ako nigde, bar na našu Bukulju, gde je stvarno predivno izići gore. I ja reko, ako nema nigde, neka svrate kod nas u naše kućice, svako može da dođe, svakoga smo ugostili, što kaže, dobra reč i neka kafica ili nešto tako, eto, čisto ono. A Bukulju se setimo svi samo 1. maja. Da, da, da. Tamo napravimo opšti haos. Da, da. Kao da recimo, kao da 30. aprila ili 2. maja ta Bukulja ne postoji i svim ostalim danima godine. Onda se dolaze i kampuju i lože vatru i sve ono, ali uglavnom, pa dobro i tada, ali bolje bi bilo da je posećuju kad god stignu ovako, bar na kratko, tada oni dođu u oči i budu na dan taj 1. maja i posle razlaz ostave šta ostave za sobom i to je to. To je tek posebna priča, da? To je tek posebna priča, znači mi koliko god možemo, znači stvarno gore, eto, i održavamo to i čistimo tu stazu i sve i
Nadam se da ćemo ove godine još bolju saradnju. Eto, bila sam i sa Jelenom, predsjednicom turističkog, i baš smo se onako lepo ispričale i dogovorile da stvarno ćemo baš onako, oni gore rade i... Tamo se rade objekti. Jeste, objekti se rade, stvarno je predivno će to sve biti i tako ću malo u saradnju sa njom da baš ono gore sve sredimo i počistimo sve što može, jer je stvarno, mislim, ima dosta posla isto, ali kad se svaki put pomalo radi, ono će baš onako da dođe sve na svoje. Bukulja nije samo sam vrh. Bukulja je lepa i sa jedne i sa druge i treće i četvrte strane. Ljudi ne poznaju Bukulju, a ima toliko divnih mesta. Jeste. Evo upravo ja sam juče, pošto i znate sami da smo imali ovo neko sad nevreme što je bilo, naši planinari su očistili, znači, tu stazu. Prošle godine je urađena perfektna, ali moramo je obići svako, mislim, ono ipak grane padaju, trava zaraste i sve to. Išli su, znači, da je lepo to prekontrolišu pre ovog nevremena što je bilo. I onda sam ja juče rekao, ajde opet da odemo za svaki slučaj, da ipak obiđemo, da se ne desi da krenemo planinarima, ono, haos na stazi. I sva sreća da smo otišli. Znači, već nam je pomerena staza na kamenolomu, gdje smo juče došli, znači, stazu su poništili taj deo, gdje smo morali ponovo da izmarkiramo tih nekih 100-200 metara, da napravimo neki krug, da bi izbjegli to što su oni zatrpali, prosto su bagerima to poništili i tako da uglavnom sve je bilo okej i ovi što su, mislim da su ovi iz Jelena, iz Konjičkog kluba, i oni su imali neke trke, pa su... Konjičkog kluba, jeste, Aranđelovac. Tamo jedan deo videli smo i trake i dosta su nam i to pomogli, jer ima dosta putića već, znaš, u Bukulji gde mogu planinari da skrenu ovo ono, pa smo i tu ali uglavnom nije bilo nekih, ono, da kažem sad većih, ima neke gdje je palo mnogo drveća, ali to nismo mogli sad skonali. Uglavnom je staza sva prohodna, dobro označena, gdje može i dete malo koje zna znakove naše da dođe do vrha Bukulje. U nedelju je akcija koja se zove Stazama Bukulje i Venčata, što znači da će i ova druga naša planina biti posećena. Jeste, naravno. Kako ste zamislili program? Pa evo ovako, program ide, znači, skup svih planinara, znači i građana, znači svi koji budu imali, što kaže, želju, volju, mogu da dođu, znači, u naš park na otvorenu scenu od 8:30 do 9:00 je skup i prijave. Zašto kažem prijave? Zato što dajemo učesničke knjižice te akcije i davat ćemo bedževe i naravno gore ćemo spremiti jedan onako naš planinarski ručak gdje će se deliti bonovi. Znači, to je nešto čisto onako, eto, da simbolično, po ceni od 100 dinara, tako da tu baš će se vršiti te prijave više zbog tih učesničkih i zbog tih bedževa. I onda ćemo odatle u 9 sati otvaranje, tako da posle idu našim organizovanim prevozom, KM Tours nam je ove godine isto izašao u susret, dao nam je svoj jedan veliki autobus, tako da oni svi koji dođu privatnim kolima nisu svojim autobusima velikim ili tako, mogu i naši planinari koji će biti naravno na stazi, mogu da idu do manastira Brezovac. Tu sam juče isto bila sa njima, sveštenicima tamo, oni će isto održati neki onako uvod, govor i to. I onda naravno odatle se penju na Venčac. Dobro. I sa Venčaca idu do Cerovite jaruge, Bukuljsko jezero, Kota 505 i vrh Bukulje. To je za stazu. Ona spada u neke srednje staze, srednje, teške, ne mogu, sad meni je laka, razumiješ. Dobro, to je 17 km, tako? Da, 17 km. A za ove koji će se priključiti, za tu koje su manjoj kondiciji ili će povesti decu ili nešto, to je naša staza, ova što ide serpentina, ona ide iz parka, znači nekih 4 km je dužine, znači mogu i bit će i tu isto naši vodiči koji... Znači jedna grupa će krenuti sa scene ovom kraćom stazom. Jeste, jeste. Doktor Dušan Mitrović Spirta. Jeste. 4 km do vrha Bukulje. Jeste. A ovi drugi će prevozom do manastira Brezovac preko Venčaca, 17 km trasom koju ste napomenuli do vrha Bukulje. Jeste, jeste. Staza je lepo, oče imaju, da im kažem isto za građane naše koji možda budu se priključili na toj stazi, da ponesu čisto ono neki sendvič ili nešto, planinari već to svi znaju,
Voda isto ima u Cerovitoj Jaruzi, ima izvor vode gdje mogu isto da se osveže. I to tako da, eto, čisto ono, neka dođu kogod može i ko je sposoban stvarno da ili na jednu ili na drugu. A plan je za koliko se recimo po vama prosječno ova staza od 4 km pređe, za koliko... Ma joj, to je, bojan, oni svraćaju verovatno u ovu crkvu Bukovičku, budu tu malo i onda šetnicom. Pa šta, ja ne znam, neka idu i sat vremena, baš onako laganje šetnje. Pa ona ne može, oni otprilike možda je pređu tu negdje onako jednim normalnim hodnom za neki 4 sata, 5, eventualno. Mi ih očekujemo, znači oni ako krenu u 10:30 neće prekrenuti iz Brezovca dok tu malo se ono budu. Mi ih očekujemo negde već oko 3 sata, 3:30 do 4, jer je u 4 ručak, znači da bi oni svi već tu što kaže došli. Neki će doći pre, neki ono, ali uglavnom to je to. 4 sata, 5, ne treba im više. I to je ono baš za tako. Lep poziv za druženje. Imam još par pitanja za vas, ali znam da želite da pomenete ljude koji su pomogli ovu akciju, pa ajde da čujemo i ko je to. Pa ovako, znači, za našu akciju sada u ovu sad, ja ću pročitati ovako sponzore koji su stvarno, ja sam baš obišla i tako, imam još neke. Naši sponzore, znači prvo bi se htjela zahvaliti opštini Aranđelovac, turističkoj organizaciji, znači hitna kola, hitne pomoći, što je jako bitno, znači bit će na našoj stazi, čekat će znači na skretanju kad se ide za Trešnjevicu ka Bukulji, tu budu dok ne ode zadnji planinar, onda posle dolaze gore na Bukulju gde će biti dok zadnji planinar, što kaže, ne dođe, jeste. Htjela bih da se zahvalim Crvenom krstu, znači Sportskom savezu isto i naravno vašoj medijskoj kući Televiziji Sunce, zato što nam uvek evo izađe u susret i da se izreklamira ili na ovaj ili preko... A dobro, ovo nije reklama. Pa dobro. Ja mislim da je ovo prepoziv ljudima. Proziv ljudima jeste i uvek izađete i sa svojim, dajete nas i na ove, kad bilo šta da se dešava i uvek ste nam stvarno izlazili na susret ili... Kad bude sretenje, vi ste tu ili dođete i gore da propratite sve što se treba. Mislim, stvarno da ste divni i hvala vam stvarno puno. Dobro, to radim i zbog vas i zbog građana. Što se tiče dalje sponzora, znači, želeo da se zahvalim isto štampari i Đurđevdan. Znači, već sam rekla KM Tours prevozu. Slatko srce, znači Sweet House, Alva Sari, pekara Neša, znači on nam uvek čovjek da hleb. Vele prodaje Krki, Vele prodaje Parkić. Za ove naše dizajn zahvalnice je uradio naš D. Kovač. Možda mnogi za njega sad i nisu. Ja ga stvarno želim ovim putem da pozdravim i želim da baš onako uspe. Uradio nam je predivne zahvalnice ove godine. I Knjaz Milošu, znači oni što se tiče njihovih tih proizvoda i tako da... Lepo su se ljudi odazvali, znači ja stvarno ovim putem, znači još jedan put apelujem, znači na sve građane, baš sam danas oduševljena, zvali su me mnogo mladih, jer su vidjeli na našoj Facebook stranici, mogu i tu isto da pogledaju i naš program, neka ukucaju Planinarsko društvo Bukulja, ne PD Bukulja, nego Planinarsko društvo Bukulja, znači tu sve informacije mogu i da se priključe, eto vidjeli su već to i pitaju da li mogu, reko kako ne možete, znači to nam je baš onako u cilju da nas što više bude. Od ove godine dali ste akcenat i na takmičarske aktivnosti, imate dobre rezultate. Jeste, imamo, baš. Evo i sad idu, da, sutra. I ajde da malo pomenimo i to. Pa evo ovako, ove godine smo se malo aktivirali, kako bi ja rekla, za tu trekking ligu. Već ti videla sam, objasnio se onima koji, šta je to, to je neko kao malo i trčanje, malo brže hodanje u prirodi, u sklopu planinarstva. Eto, tako mi smo odabrali jednu grupicu koja je stvarno imala želju da krene na tu trekking ligu. Imamo za sada, tako uvek se tu vrtimo, oko 5-6, ja volala stvarno kad bi bilo i više, ali imamo stalnu ekipu od njih petero koji idu, evo sad je u subotu četvrto kolo u Soko Banji, idu, ići će njih četvero, zbog te akcije ne može ići veći broj, naše mislim akcije, tako da imamo baš onako dobre rezultate,
što se tiče i pojedinačnog i ekipno je to, se posle ni ono boduje i šta znam, pa ćemo vidjeti na kraju, mislim da nam je zadnje kolo na Rajcu gdje je i ujedno i republička akcija. Tako da za sad u našoj toj trekking ligi ima Bojan Radovanović, Slobodan Rosić, Srđan Rakonjac, Velibor Lakić i imamo jednu devojku, Sofiju Pajević, tako da eto, to su Sofija naši... Sofija je bila odbojkašica, ali to nije, ta Sofija? Nije, ona je devojka iz Topole, inače je nastavnica u školi Miloš Obrenović. Za one koji ne znaju, ja sam to malo ispratio ove godine, interesovalo me zato što su naši planinari ostvarili odlične rezultate, u pitanju je takmičenje u brzini, u vremenskom, prelasku staze koja je zahtevna i imamo tri vrste staze, ali tako? Jest, obično oni daju, neka je do 40, 35, to su te kao duže, onda ova kraća bude negdje 12, 13, 15, šta znam, a ova najkraća, što bi rekao, se bude tu do desetak ili 7, 8, zavisi kako koji napravi. Govorimo o kilometrima. O kilometrima, naravno. I tako, obeležena staza na različitim našim planinskim centrima gde takmičari dođu, prijave se. Jeste, imaju one karte i imaju kontrolne tačke gde imaju revizije da ne možeš ti da prođeš kroz šumicu pa negdje poprekim putem ili tako, nego moraš tamo, oni sakriju gdje moraš da dođeš da udariš pečat. I tako da je fino, lepo im to ide. Ja se nadam da ćemo dogodne sigurno imati veći broj, jer to je za nas sad nešto novo. Mi smo to vidjeli da to ima i to je baš onako ove godine, čini mi se, u većem maku nego ranijih godina. Veliki broj akcija na kojima ste također učestvili od početka godina. Da, jeste, baš idemo onako na sve, nekako gledamo više da idemo na te republičke, da pratimo tradicionalne, pravimo naravno sami svoje samostalne akcije kad možemo i to, pored svih obaveza i svega, trudimo se da ono što kaže da ispoštujemo i te republičke akcije i tako da imamo ih još sad ispred baš onako dosta, nego eto sad smo malo jun mesec i zbog sređivanja našeg kućica na Bukulji i i staze i svega, malo smo se sad posvetili više našoj akciji, ali sad kad prođe, Bože moj, naša akcija, onda imamo mi naš plan akcija za ovu godinu, pa onda gledamo tako gde ćemo da idemo i tako, jer moramo ići da bi nam došli, to je... Anka, za sam kraj ovog razgovora, da ljudi malo objasnimo kako to funkcioniše. Ako ja poželim, recimo, da budem član planinarskog društva, i prvo na koji način mogu da postanem član, drugo da objasnimo recimo odlazak na jednu akciju, kako to izgleda? Evo ovako, znači ja uvek kad tako neko hoće da bi se učlanio i sve to, znači mi nismo ti da kažemo dođite se učlanite, dobit ćete knjižicu i platite i onda hoćete ići, ne, ja uvek kažem da svako ko želi stvarno i ko voli, naše prostorije klupske su Šamotove robne kuće dole ili ti već pekare Neša dole u suterenu. Mi smo tu svakoga četvrtka, znači u letnjom periodu od 7, a zimskom smo od 6 sati. Znači tu uvek mogu da dođu ili putem našeg Facebook stranice Planinarsko društvo da se informišu. Znači mi uvek kad neko hoće da dođe u naš društvo, da se učlani, mi kažemo dođite i povedemo ih. I uvek kad idemo negdje na akciju, uvek ima više staza. Imate lakše 5-6 km, pa ima 10, ima i od 23-4. Ako smatrate da možete ići, obično im kažemo da idu na tu srednju. Da vide kako to izgleda, se druže, da vide šta je to. I onda da ide na par akcija, da on vidi kako to priprema, ide šta treba da ponese u ranac, koga tamo da susretne, šta se tamo dešava i naravno ako mu se dopadne, neka se onda učlani u naše društvo da vidi kako to ide. Ne, dešavalo se nije kod nas, ali čujem iz drugih društva, dođe, on misli da je to, ideš i on dođe i posle uplati članarinu ili se pojavi, jer ta članarina je za godinu dana, nama je više u cilju da oni zavole to da idu, pa ne moraju ni prve godine da se učlane, ako idu na akcije nek se aktiviraju, neko ono, to je najmanje postati, mislim, što kaže, bitno je da se njima to dopadne i da oni stvarno to srcem idu, a ne eto postaću član pa ne dođe nikako niti da se pojavi dole ili ode na jednu akciju ili leode i tako da je to, mislim... Starosne granice ima, nema? Nema tu starosne granice. Pa nema, ni uopšte. Evo, naš planinari ima ih i po 80. A recimo ja sad hoću da moje dete koje je maloletno krene sa vama? Može. Mi imamo maloletne, pa eto, imamo
5-6 godina idu deca po 10 km. Znači, evo sad na stazi našo isto, naši plenari vode svoju decu čak na ovu dugu stazu. Za njih je naravno nije članarina ista, znači isto njima smo išli u susret i sad smo i uveli ako idu na akcije, ako je prepun autobus plaćat će pola karte, ako je ima mesta, znači neće plaćati ništa, znači to smo isto gledamo od drugih društava koji eto tako uvek pričamo šta ima, šta treba uvesti, promeniti da bi što više naroda aktivirali, da dođe baš da se druže, da izlaze u tu prirodu, stvarno da vide predivne, znači i celu Srbiju da obiđu, da predivne te lepote naše Srbije i regiona da vide kako i koji narod tu izlazi, tu imate svih mogućih, nema starosne godine i dolaze ljudi i što su i bolesni pa onda im kažu idite u prirodu, šetajte pa onda posle neko period oni vide da stvarno im je to pomoglo i tako da stvarno ja uvek kažem neka dođe što više ljudi,